Od januara uz švajcarsku formulu imat ćemo još dva modela usklađivanja penzija. Takođe, važiće novi uslovi za ostvarivanje prava na starosnu i prevremenu starosnu penziju. O tome razgovaram sa Vladimirom Stankovićem, direktorom sektora za ostvarivanje prava iz PIO fonda. Dobro vam jutro i dobrodošli u jutarnje pitanje. Penzije za žene u 2023. godini bit će 63 godine, 6 meseci života i najmanje 15 godina staža osiguranja. Ko u narednih desetak dana može da podnese zahtev za penziju da po ovogodišnjim uslovima ode u penziju sledeće godine? Meni će to biti neophodno još dva meseca života, tačnije 63 godine i 6 meseci. Uslovi za starosnu penziju. Posebni uslovi su za prevremenu penziju. Sad, kada govorimo o tim novim uslovima... Ukoliko podnesete zahtev sledeće godine, onda se praktično primenjuju novi uslovi o kojima smo pričali. Da li je potrebno dosta vremena da se prikupi dokumentacija za odlazak u penziju? Ljudi to ne rade, da budemo iskreni, ali mi najčešće preporučujemo ljudima da prosto na vreme pre svega se informišu kako je stanje, da bi onda u nekom periodu do tog zaista datuma kad planiraju da odu u penziju prosto prikupili neku nedostajuću dokumentaciju. Pošto smo rekli, dakle, kod te pomeranja granice za žene će u sledećoj godini biti 63 godine i 6 meseci, za muškarce je 65 godina i zapravo ide se ka tom usklađivanju do 2032. godine, kada će i za muškarce za žene biti potrebno 65 godina života i minimum 15 godina staža osiguranja. Za starosnu penziju sugarenici oba pola mogu to pravo svakako da iskoriste ako imaju 45 godina staža bez obzira na to koliko imaju godina. Od 1. januara biće još dva modela usklađivanja penzija. Šta to znači? To usklađivanje praktično podrazumeva tri moguće formule. Svaka formula zavisi od... odnosno koja će se formula primeniti, zavisi od nekih ekonomskih pokazatelja. To praktično znači da ukoliko je učešće tih penzija u bruto domaćem proizvodu manje od 10%, u tom slučaju će se penzije usklađivati, znači, prema promenama prosečnih zarada. Odnosno ukoliko bude 10,5 i više, onda će se prema cenama usklađivati. Možemo definitivno da kažemo da će tako biti u januaru. Na novembarske penzije su bile uvećane 9%. Jeste. To je bilo vanredno povećanje od 9%. Ministar finansija Siniša Mali je rekao da će penzije biti dodatno zaštićene. Šta to konkretno znači? Na koji način će penzije biti zaštićene? Da zaključimo ovaj razgovor sa svim novinama. Dakle, za odlazak u penziju pomera se starosna granica kod žena za dva meseca. Penzije će se od januara usklađivati po nekom od tri modela. I šta još? Tačno. Granice za žene i one tamo godine, za koliko bi to moglo da bude? Pa uvijek i za po dva meseca. I praktično ovo što smo rekli, znači te 2032. godine ćemo doći do izvinja.